Pa ovaka, pošto je naš predlog zakon, znači vo sobranije, a imamo varedne situacije oko pratenici, taka što eve izlegofne, za da kažemo naša tamaka, deka eve praznici ide i po praznici i pred praznici ovaj narod veke nema od što da živi, zato tu smo se sobrali da pokažemo deka ne se otkažujemo od našite baranja, deka idemo sve do ispunenja na našite baranja i apeliramo da se usvoji predlog zakona. Ako je moglo budžet da se usvoji, znači, za 1 sat bez opoziciju, se nadevam deka i naš predlog zakonki se usvoji na isti način. Baranja gi znaje, predlog zakon je sobranije, pa neka poveli gospoda, neka ga reši prašanje na stečajni rabotnici, da ne idemo po ulice i da ne mrznemo, nego da si sednemo kako normalni građani i mi i da si gledamo unuci i deca okolo nas, a ne da dozvolimo deca nas da ne izdržava. Eve koristam priliku da gi pozdravim site stečajni rabotnici i tehnološki višak rabotnici koji su ostanati bez svoja vina na ulica, da im čestitam božićni i novogodišnji praznici, da gi posakam zdravlje i dug život i da gi poračam da istrajemo i da si dobijemo ono što nam je garantirano po Ustav na Republiku Makedoniju.